U naš studio upravo je ušetala jedna graciozna, mlada, lepa žena za koju biste, da je ne poznajete i slučajno sretnete na ulici, pomislili da je neka manekenka koja se eto nekim čudom našla u Palanci. Ali ona je jedna jako obrazovana i uspešna mlada žena, jedan od direktora u Agenciji za razvoj Srbije. I nije slučajno u Palanci, Palanka je njen grad. Ana Žegarac, dobrodošla. Bolje vas našla, hvala puno. Najprej hvala što ste me pozvali, zatim hvala za ovo lepa, mlada, pa, žena u najboljim godinama, a zatim hvala što ste to baš vi, jer ste vi jedna od ličnosti koja je obeležila moj život u ovom gradu. Jao, rasplakaćeš me, ne, molim te, pričat ćemo, pomenut ćemo to, samo nećemo mnogo da pričamo o baš tome, ali reci mi koliko često sada dolaziš u Palanku, kakvi su ti utisci, koliko se Palanka promenila? Dolazim često. Često dolazim, to je svaki put kad sam u Srbiji ili nemam neke obaveze koje su vikendom, ja obožavam moj grad, ovde sam se rodila. Da, promenilo se, ali ću biti dovoljno lokal patriota da kažem da se sve u životu menja i da treba uvek da prihvatimo promene i da nekako, to je moderno sad na čistom srpskom change management, da upravljamo nekim promenama i da u svemu pronalazimo samo ono što je dobro. Šta ti se čini kad vidiš ljude, kad vidiš svoju generaciju, one koji su ostali ovde, koliko su se oni promenili, koliko su uspeli da se snađu u svim tim promenama i da budu menadžeri svojih života, da to drže nešto u rukama? Pa ja se ne popravio optimista i nisam baš zadovoljna procentom onih koji su se dogovorili sa životom da ne odustanu. Viđem neke svoje drugare i drugarice iz generacije ili plus minus par godina koji su nekako pokorio ih i život, užasno su ostarili i ja verujem da je tome doprinalo svašta nešto i problemi i finansijska situacija i nešto što je za mene najveći poraz, a to je činjenica ne samo u Palanci nego i svim drugim manjim gradovima koji nisu Beograd ili Novi Sad, a to je inercija, jer inercija je najveća zamka. To vam je ono kad svaki dan mislite da nešto ćete započeti novo ili ćete se izvući iz neke situacije ili ćete promeniti nešto u životu i sve ostane samo na razmišljenju. I onda se probavite u jednom momentu i budete užasno tužni i nezadovoljni, a onda tim svojim nezadovoljstvom ugrozite i svoje najbliže, prvo sebe, pa onda svoje najbliže i onda postanete neki ljuti ljudi koji su onako... Ljuti na život, ljuti, na sve. Tako je. Da. Ljuti na život, ljuti na sve drugi sem na sebe. To mislim da je problem. Imam i one druge koje volim, koji neki izgledaju i mlađe nego ja, što je super. Ljude koji su ostali u ovom gradu i koji se i dalje nose fenomenalno i sa svojim porodičnim izazovima i sa poslom i sa novcem, i dalje slušaju super muziku, i dalje čitaju knjige, i dalje se raduju, i dalje se ponašamo kao klinci kad se vidimo. I ja, to da, je nešto takvi tako. Susreti već. I to je nešto što je meni jako važno kad dođem ovdje. Rekoh ja ovako kratko, jedan od direktora u Agenciji za razvoj Srbije. Ti nam sada objasni, prvo, šta je agencija, koliko si već dugo tu? Pa evo, sad će 18 godina. A nije se zvala uvek agencija za... Ne, ja sam od 2001. imala tu čast i zadovoljstvo da budem pozvana u jedan dvočlani tim i da postanem treći član, koji je formirao instituciju koja se zvala Republička agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća. Posle velikih promjena 2000. 2001. nas dovodi u jednu poziciju da možemo da izgradimo institucije koje nisu klasične šalteraške u svo dužno poštovanje administrativne institucije, nego menadžerske koje su dobile zadatak, zapravo ta agencija je dobila zadatak da pomaže privatnom biznisu u Srbiji. Te mi krećemo da gradimo jedan tim koji, evo, u mnogome funkcioniše i danas, neki ljudi su se promenili naravno. 2009. Usvajanjem zakona o regionalnom razvoju nastaje Nacionalna agencija za regionalni razvoj, a 2016. u januaru država formira razvojnu agenciju Srbije, čiji se mandat proširuje ne samo na podršku privatnom biznisu u Srbiji, povećanju broja zaposlenih, nego i podršci stranim ulagačima. Tako da su neke funkcije različitih institucija objedinjene u ovu razvojnu agenciju Srbije.
To posle 2000-ih bilo je, jeste posebno vreme zapravo. Neka nova energija se probudila, neke nade, ali bilo je i smutno vreme. S jedne strane, pojavilo se mnogo tih agencija za koje se ispostavilo kasnije da su prodavci magle. Pa ja bih rekla drugačije. Drugačije, da. Ove, ti si u vladinom sektoru, ali bilo je tih nevladinih i svega živog. Kako ste se vi profilisali i izdvojili? Pa prvo smo radili jednu jako dobru stvar, jer smo uspeli da izdejstvujemo poseban zakon u Republičkoj agenciji za male i srednje preduzeća, koji je potpuno determinisao ko smo mi i šta radimo. Onda smo dugo radili na tom imidžu, jer pozitivna neka slika se stvara u stvari dobrom praksom. Pa smo kreirali različite programe koji su finansijski podržavali male i srednje preduzeća u Srbiji, nefinansijski, angažovali se maksimalno oko kreiranja donatorskih programa, odnosno programa koji su imali za cilje da utilizuju strane novce koje smo mi onda plasirali u naš sektor. Bilo je interesantno, bilo je turbulentno, mnogo smo više radili nego što smo govorili o sebi, ali evo, posle 18 godina ja mogu da kažem da je za ovaj deo za koji sam ja i moj tim za koji smo odgovorni, da sam zadovoljna. To je više desetina miliona eura, više desetina miliona dolara koje je kroz različite donatorske programe zapravo iskorišćeno u ovoj državi. Tvoj tim, ko su ljudi, koliko ljudi ima u timu, ti si direktor sektora za... Ja sam sada direktor sektora za međunarodnu saradnju. Šta sam bila? Počela sam kao mlađi savjetnik, fotokopirala, čekala perka iza doručak. U isto vrijeme, pošto je bilo takvo vrijeme, brzo se sve dešavalo, sedala sam na sednicama vlade, prevodila zakone, strane zakone koji su posle bili adaptirani ili delovi korišćeni za neku našu regulativu. Počeli su da dolaze novi ljudi, mi smo svi zajedno učili. Ja sam imala tu čast i zadovoljstvo da sam sve što se tiče preduzetništva i uopšte privatnog sektora naučila od čovjeka koji se zove dr. Nenad Penezić, koji je inače profesor na univerzitetu, bio i u Beogradu, sada u Novom Sadu, i da puno vremena provedem u stvari sa ljudima koji su ne samo od 2000-te, nego i pre 2000-te bili u toj priči o podršci malom biznisu. Učila sam puno od stranih kolega, od ekipe iz Engleske, iz Amerike, iz Irske, iz Brisela, imala tu čast i zadovoljstvo prvo da imam od koga da učim. To je bio i moj zadatak, pošto sam bila mlađi savjetnik, pa sam onda bila šef jedinice, pa sam onda bila izvršni direktor Agencije za male i srednje preduzeće 4 godine, to znači apsolutno 95% operative. Zatim direktor sektora za međunarodnu saradnju i regionalni razvoj u Nacionalnoj agenciji za regionalni razvoj. Zatim u RAS-u direktor sektora za planiranje i razvoj, koji je u stvari služio godinu i po dana da formira sada tu novu instituciju, i vratila se na ono što generalno najviše volim da radim, a to je saradnja sa donatorima. Ljudi su u najboljim godinama, imamo ljude koji su mladi, znači od 29-30 godina do ljudi koji imaju 50-ak, to su ljudi koji su brzi, koji uče i dan danas, i čiji je zadatak kao i moj da sve one nove koji dođu naučimo, jer mi smo nikakvi menadžeri ukoliko nismo proizveli ljude koji su sposobni da rade taj posao, čak i ako mi više nismo u toj organizaciji. I kakav si direktor, kako se snalaziš, kako se... Pa ja se snalazim u tome, mogu vam reći, zato što mislim da dobar menadžer mora prvo da bude jasan. Nije kriv onaj, odnosno nije odgovoran onaj ko nije dobro odradio posao, nego ja koji taj posao treba da propišem. Mislim da me ljudi poštuju, i ono što je za mene strašno važno, da to nije strah od poštovanje, pošto to nije moja privatna firma. Ja nemam nikakve iluzije da privatizujem nešto što je državno ili neki svoj uticaj ili neku svoju ulogu. Ono što kažu za mene je da sam s jedne strane pravična, a sa druge strane sam stroga u onom delu da mora da se poštuje disciplina, mora da se poštuje korektnost, i ono što ja želim i što je neki moj cilj, da svi ti ljudi kada odu samostalno sa svojim vizit kartama prvo stoje iza sebe svoje odgovornosti, ali da na odgovarajući način predstavljaju i ceo tim i agenciju. Da. Kako si uopšte ušla u te vode?
ja sam te pitala pre nego što smo ušle, šta si ti beše završila? Znam da nisi nešto ekonomija, management. Ne, to se stalno smejamo. Zašto si upisala japanski? Ja kažem, zato što sam pogrešno razumela kremansko proročanstvo, jer ljudi lepo rekli da će to biti žuta rasa, ja nisam ukapirala da su to Kinezi. I odlazim na taj japanski. Šta se u stvari desilo? Ja sam završila gimnaziju u Palanci i to sam presrećna što sam imala tu priliku da jednu fenomenalnu školu sa jednom fenomenalnom ekipom odličnih pedagoga, odličnih profesora, ljudi koji su znali svoj posao i znali šta rade, a uz to imali fenomenalnu ekipu jer nas je bilo 24 odeljenja, od toga 21 odličan. I onda je bilo kao šta ćeš pisati. Moj otac je bio lekar i ono što moram da kažem da me on posavetovao, znači nije bio taj neki autoritativni otac u tom smislu, je rekao mi, ja te molim, ovo su čudna vremena, mislim da 6 godina je u roku da završiš i da onda budeš žrtva nekakvih likova koji će ti određivati u životu koju ćeš specijalizaciju dobiti, mislim da to u ovom momentu nije dobro. Mama je volala strašno arheologiju, onda sam ja razmišljala o tehničkim fakultetima, da li ću, ne znam, mašinski ili arhitekturu. I mjesec dana prije prijemnog ja uopšte nisam znala šta ću da upišem. Pa tako se odličnim đacima događa da ne znam, sve podjednako dobro rade. Kažem, ja hoću filološki. Ko engleski govoriš, mislim, ne razumijem zašto bi to studirala kad možeš na kursu da naučiš jezik. Kažem, ne, ja hoću japanski. U to vrijeme 20 je samo bilo primano, nas 186 biva prijavljeno, ja odlazim na prijemni koji naravno nisam ni spremala jer je srpski i engleski i to je to. I sećam se kao juče da je bilo, ulazim sada na taj filološki fakultet i pogledam, ja sam bila 16. od tih 186, znači prvu godinu sam bila na van budžeta, uspela posle toga da upišem budžet i tako taj japanski. Šta se dešava? 90. vrlo interesantan jedan period u svim našim životima, koji je prošao onako kao kroz neki vakum. Magnovenje. Pa da, magnovenje koje se kasnije ispostavilo kao veoma korisno i poučno, ja to moram reći, zato što meni se ljudi čude kad kažem da mi te godine nisu oduzele 10 godina života, nego na neki moj specifičan način su mi dale 10 godina života više, jer uvek mislim da imam 10 godina manje i da je još 10 godina ispred mene više. To je nešto što je neka moja filozofija, prosto uvek je čaša do pola puna, da. Odnosno tako je, od prosto, pola, od pola puna i to je to. I kao japanski, verujte mi, i da se vratim sada nekom vremenskom mašinom, uopšte ne bih se dva umila. Ne, apsolutno ne. Naučila puno o tom fenomenalnom narodu, da taj jezik je specifičan. Kako ste slušali predavanja? Pa, ako vam kažem da japanski ima 3 pisma, ima to slikovno pismo, kanji, ideograme, i ja sam na kraju fakulteta za završni japanski morala da znam 4000 ideograma da bi mogla da položim ispit, odnosno da čitaš novine koje su časopis koji imaju različite teme, ti moraš da znaš toliko. Ja kad mojim prijateljima Japancima kažem to, oni govore da oni u životu nisu naučili 4000 ideograma, onda možete misliti koliko je to bilo zahtevno. Japanka je nama držala predavanja i moja draga profesorka, sa koja je sada rektor filološkog, odnosno dekan filološkog fakulteta, profesorka Ljilja Marković, nas je učila. U prvih mjesec dana smo naučili 2 pisma koje objašnjavaju slikovno. To su hiragana i katakana, koje imaju po 123 znaka. E, onda možete misliti kako to izgledalo. Pritom, 92. treća, gde ti nemaš japanske filmove, nemaš izvor, da sada možeš da ne ibaš nešto bilo toliko Japanaca tu. I onda ja prolazimo kroz te 90. snalazeći se svako na svoje. Kako? Pa kako? Igrali smo se držanja butika, držanja kafića, što u Beogradu, što ovde. Moj partner i danas moj partner se bavi ugostiteljstvom. Prodavali smo parfeme, prevodili smo tekstove, pisali smo za novine honorarno, tako da je to bilo onako vrlo zanimljivo. Borili se sa nekim trendovima koji, odnosno ja sam se borila sa nekim trendovima koji mi nisu odgovarali, pronalazila ljude, pošto obožavam ljude, onda sam imala različite neke interesantne ekipe, da. Što ovde, što u Beogradu. I počinjem ja, kako počinjem da radim,
sad ću ti reći kao aha, upreko veze. Zvoni mi telefon, kao juče da je bilo 20. oktober 2001. od mog najboljeg, jednog od mojih najboljih drugova iz Beograda, mama radi u omladinskoj zadruzi i zove me i kaže, ja te molim, mene su sada zvali iz nekog ministarstva da traže nekog brzog od poverenja, pouzdanog, ko zna jezik, da počne da radi. Pože, znaš šta radice? Ja sam sa ministarstvima i s tim stvarima završila, sad se malo šalim, u 5. oktobra 2000-te, tako da stvarno nisam zainteresovana, želim da probam da odim ili u inostranstvo ili da vidim šta ću i kako ću. Hajde, kaže, molim te da ti mene ispoštuješ mjesec dana zato što ti ljudi imaju poverenje u mene, pa idi. Preko omladinske zadruge ulazim ja, tada je jednu i po kancelariju smo imali u Nemanjinoj, u ministarstvima 22-26, gospodin Nenad Penezić direktor, gospođa Gordana Danilović Grković zamjenik direktora i niko više. I ja počinjem da radim nešto što nikad u životu nisam radila, od 8:30 do 10:11 uveče svakog dana. Kažem vam, to je bilo odjavljeno na telefon, održavanje sastanaka, prevođenje zakona, recimo u garancijskom fondu ili ne znam ja, nekim drugim stvarima, sedenje na sednicama vlade u Nemanjinoj 11, putovanje po Srbiji u okviru različitih akcija od strane tada nove demokratske vlade, učenje o malim i srednjim preduzećima, kredit prvi tada fonda za razvoj je bio 8 miliona maraka pušten za kredite za privatni biznis u Srbiji, znači radili smo i obrade toga, tako da sam ja learning by doing, znači učenje kroz rad, ponavljam, imala sam... I kako sam... promenila si stav, jel? Šta se to desilo? Rekla si, pa možda i mogu da ostanem ovdje ili... Moram da budem užasno da se kolokvijalno izrazim, ja se stvarno izvinjavam. Ja sam se tako navukla na to, jer to vam je nešto nevjerovatno. Prvo, cijela ta priča oko projektnog menadžmenta, oko upravljanja, oko kreiranja mehanizama koji kad ti to sedneš i sa ljudima napišeš i onda to proradi i neki ljudi od toga imaju ozbiljnu korist i unaprede svoj posao. I budu zadovoljni. I kažu, hej čovječe, nama se ovo nikada nije desilo, jer znate, i u najrazvijenijim zemljama na svetu postoji uvek večiti antagonizam između privatnog biznisa i države. Neko kad čuju, ma kakva država, kakva podrška države, to ne postoji. I onda sam ja nekako i htela i da kroz sve to zapravo razbijem tu vrstu predrasuda da država ne može. Država mora u procesu tranzicije i u procesu kada ne postoje razvijeni drugi mehanizmi mora da podrži i mora da da pare privatnom sektoru i edukaciju, treninge, mentoring, mora da pomogne vlasnicima privatnih firmi ili preduzetnicima da unaprede svoje poslovanje ili i tada u tranziciji, jer mi nismo izašli iz tranzicije, pa onda nam dolazi velika kriza ekonomska 2008. pa onda sad sve ovo što se ponovo dešava na globalnom nivou, stalno i opet preteća kriza jedna. Tako, i ti stalno moraš da se trudiš da država odvoji određena sredstva kojima podržava firme, zato što, izvinite, 99,8% privatni sektor u ovoj državi, pa ko plaća poreze, ko zapošljava ljude, ko uopšte puni budžet, pa ti ljudi. I moraš da im prvo razbiješ predrasudu da država loša i da država samo nešto traži i otima, šta god. Da im pokažeš, pošto vlasnik privatnog biznisa je užasno sujetan, jer izgara i daje svoju porodicu, svoje vrijeme, 24 sata, 7 dana u nedelji, sve on to stvorio, moraš da mu kažeš da baš ne zna sve. I da postoje neki ljudi koji mogu da mu besplatno pomognu da opet on bude taj koji je generator apsolutno svih rješenja ili nekakvih unapređenja svog posla. I kako oni to prihvataju? Da li su rezervisani, prvo skeptični? Pa bili su. Bili su, mi smo puno vremena, energije i novaca potrošili kroz te programe na, i sada moram da kažem, više hiljada klijenata. Navešću vam jedan primjer. Naprimjer, sa USAID-om, to je američka implementarna agencija za sve fondove od strane State Departmenta, moja ekipa i ja, i naša agencija, mi smo 4,2 miliona dolara prvi put u svetu potpisali direktno kao implementacioni partner USAID-u. Za te novce smo mi podržali 300 postojećih malih srednjih preduzeća u Srbiji, kreirali 71 novu firmu, kreirali 1200 novih radnih mjesta stalno zaposlenih, plus oko 1500
onih koji su sezonski radnici. Šta smo radili? Ceo sistem podrške, nefinansijske i finansijske. Što znači šta? Ti ljudi su dobili besplatne treninge iz unapređenja biznisa, kreiranja biznis planova, marketinga, prodaje, unapređenja produktivnosti. Ti ljudi su dobili finansijska sredstva za uvođenje standarda, za kupovinu opreme, za razvoj novih proizvoda, za plasiranje na stranim tržištima kroz odlaske na sajmove. Mi imamo sada, pored više hiljada klijenata koje mi imamo kroz naše programe, imamo članove porodice. Ti su ljudi koji ne odustaju od nas, koji se javljaju svake godine, koji stalno dobijaju nekakvu vrstu podrške, pomoći, podrške, a opet sa druge strane, oni su nam najbolja reklama. Jer oni su ti koji su promoteri onoga što mi zapravo evo, 18 godina pokušavamo da radimo. Da li se malo menja slika sada, posle tvojih 18 godina u toj sferi? Mala i srednja preduzeća kod nas imala su jedan način poslovanja, razmišljanja, tržišnog razmišljanja. Da li se nešto promenilo? Da li su otvoreni? Da li se više oslanjaju na vas? Otvaraju, dozvoljavaju da im pomognete? Da. Jer čuje se sada bar jednom godišnje izbor najboljih preduzetnika, to je duža neka praksa, pa razni drugi načini da se oni motivišu i stimulišu. Ta vrsta promovisanja svega onoga što bilo koja institucija ili organizacija radi, ne samo mi, vezano za podršku malim i srednjim preduzećima, to je jedan od načina da firma ustane i kaže ja sam to dobro uradio. Mi se trudimo da, recimo, navešću jedan primjer. Vraćam se na japanski i kako vam život donese jednu fenomenalnu stvar. 2002. godina, ja ko s japanskim, šta ću raditi? Mislim, radimo ovo i to mi je fenomenalno i učit ću i sad krećem na, ne znam, na magistarske studije, pa ne znam, BK management, pa takve neke stvari. I 2002. ja odlazim prvi put u Japan na 2,5 meseca, poseban trening za podršku u malom biznisu u Japanu. Tamo steknem užasno mnogo znanja, jako puno prijatelja iz celog sveta, prvenstveno iz Japana, vraćam se i odlučujemo se da počnemo saradnju sa njima. U međuvremenu, dok to pripremamo, ja sam u Izraelu i po povratku iz Izraela kreiram sa svojim timom jedan pilot projekat mentoringa, koji je sistem koji funkcioniše u Izraelu, gde specijalizovani stručnjaci koji rade sa malim i srednjim preduzećima daju besplatne sate savjetodavnih usluga u samoj firmi. To koristim da kandidujemo prvi projekat od japanske vlade, odnosno JICA, Japanske agencije za međunarodnu saradnju. Vratit ću se kasnije na tu priču i saradnju s Japanom. Sve to počinje. Mi sada imamo 2000 klijenata koji su dobili standardizovanu uslugu mentoringa, koji idemo na 50 sati za zrele firme i 25 sati za one koji su početnici, odnosno mlađi su od 3 godine postojanja. Obučili smo ljude po japanskoj metodologiji i oni ulaze posle javnog konkursa, 100 nešto, 200 firmi godišnje, sve zavisi, dobija eksperta svog, svako dobija svog eksperta koji radi ovaj mentoring. Ja slobodno mogu da vam navedem firmu, svi znaju za Milan Blagojević, je li tako? Da. Za Šporete, Peći, da. Za Smederevac i ostale stvari. To je firma kojoj smo mi radili mentoring. Imat ćete prilike ili na našem sajtu ili na njihovom sajtu da vidite pre i posle. Šta su ti ljudi uradili zahvaljujući intervenciji nefinansijskoj stručnjaka i stručnjaka iz Japana koji su ušli u firmu. Prvo što su uradili, zamolili su cenjene direktore i vlasnike da se očisti krug, da se očisti pogon. Pazite, firma koja postoji porodična, koja postoji 120 godina, 120 i nešto zaposlenih imaju. Vidite kako su oni poslušali, kako su se oni maksimalno otvorili, jer složit ćete se sada uđu neki tamo ljudi i sada da. Vama kažu nije ti počišćen da. Pogon. To prvo to treba da uradiš. Rubin Kruševac je jedna od kompanija, na primjer. Da ne pričamo o nekim kompanijama koji se bave malo sofisticiranijim tehnologijama, sada neću da ih reklamiram baš sve, koji se bave recimo proizvodnjom delova za avioindustriju. To su ljudi koji prihvataju naše mentore i našu stručnu podršku koja nije finansijska, na primjer. Kako se dolazi do vas?
Kako ljudi mogu da se obrate? Da li dovoljno znaju? Pretpostavljam da ne znaju. Ne, nažalost ne. Znate zašto? Zato što bez obzira koliko se mi trudimo, ja se svaki put začudim, zar nismo dovoljno bili glasni, zar nismo dovoljno pokucali na sva vrata? Nismo. Pa znate zašto? Zato što privatni preduzetnik u Srbiji nema vremena. Ne. Da se bavi i da traži sada šta mu je na raspolaganju. E, onda tu mi stupamo na snagu. A kako to radimo? Mi imamo 16 regionalnih razvojnih agencija koji su naši partneri i pokrivaju 95% teritorije Srbije. Oni su ti koji su kroz poverene poslove zaduženi da promovišu šta je to na raspolaganju. Da li su to lokalne agencije? To su regionalne razvojne agencije koje su bile osnivane od 2001. kao centri ili agencije za podršku malim i srednjim preduzećima, uglavnom od strane donatora. Mi smo ih još tada uvezali u jednu mrežu, međutim, zakonom o regionalnom razvoju je propisano koja agencija može biti regionalna razvojna agencija, a mi smo zaduženi za njihovu akreditaciju i validaciju rada. Šta to znači? Svi oni koji su želeli ili da se transformišu ili da se osnuju, moraju biti osnovani kao d.o.o. sa većinskim javnim vlasništvom, što znači preko 51% moraju da budu lokalne samouprave vlasnici. Ostali procenat vlasništva nije relevantan, ali moraju biti u tom delu javne. Lokalne samouprave imaju zadatak da 3% svog budžeta godišnje odvajaju za troškove rada, plus regionalne razvojne agencije prihoduju od strane poverenih poslova koje im daje ili RAS ili samostalno učestvuju u realizaciji projekata. U toj mreži postoji 130 stalno zaposlenih ljudi i oni su ti koji su direktno zaduženi za kompanije, odnosno za informisanje, savjetodavne usluge i svu vrstu besplatne podrške zapravo tim kompanijama koje se nalaze registrovane na njihovim teritorijama. Tako funkcioniše. RAS, sa druge strane, putem svog web sajta, putem različitih javnih poziva, reklama, pojavljivanja na televizijama, na lokalnim radiostanicama, lokalnim televizijama, zapravo promoviše sve ono što je na raspolaganju u toku jedne fiskalne godine. Da li u Srbiji, u gradovima, u lokalnim samoupravama postoje ljudi koji su ambiciozni, koji komuniciraju na taj način, koji žele da posluju na taj način? Postoje. Postoje kako sa ove strane privatnog sektora, pošto to sticanje poverenja ipak je proces i mislim da smo mi onako poprilično dobru stvar uradili i da poprilično dobro istrajavamo u tome. I postoje ljudi sa druge strane, a to su zaposleni. Zaposleni u lokalnim samouprava, zaposleni u nevladinom sektoru, zaposleni u različitim organizacijama, u kancelarijama za lokalni ekonomski razvoj, u kabinetima gradonačelnika ili predsjednika opštine, jer to su ljudi koji su shvatili da moraju da uče, moraju da budu da koriste raspoložive treninge, raspoložive donatorske nekad projekte. Nekad to teško ide, te promene, zato sam te pitala. Pričamo o upravljanju promenama. Ukoliko želite da nekome nešto pomognete, valjda morate da znate bar malo više. I svaki dan morate da imate tu vrstu kontinuiranog učenja i unapređenja nekog svog znanja i nekih svojih sposobnosti. Ajde da malo pričamo o tvojoj užoj primarnoj struci, o japanskom jeziku. Kad si prvi put otišla u Japan, da li si progovorila? Jesam, znate što je bilo smešno. Dva i pol meseca i ja sam imala prilike, pošto smo bili smešteni u Osaki, to je jedan veliki internacionalni centar kod njihovog tog univerziteta za strance. I ja, ono što nisam naučila na fakultetu, to mi niko nije rekao, da je taj tokijski različit od tog Osaka dijalekta. I onda smo imali odlazak u Tokio, ja sad znam taj tokijski, znam, šalim se naravno, ali odlazimo, sad pričamo, to su ljudi iz Tokija sa kojima ja sad tu radim i oni su neki koordinatori, i sad tu sad stoji neki ljudi i pričaju na nekakvom jeziku japanskom. Ja sad se obratim ovoj mojoj koleginici Japanki i kažem, ja se izvinjam, zašto ja njih ne razumem? Kaže, nemojte da obraćate pažnju. Oni su iz Osake, oni govore nešto sasvim drugo. I to je meni bilo fenomenalno, što mi je bilo fenomenalno tada, možete misliti, 2002. maj mesec, početak maja, ovde jedina kartica je diners kartica, nema bankomata i ja se sad pojavljam u tom nekom
centru gde lift govori. Bankomati su flat screenovi na touch screen. Na svu sreću ja znam sad te ideograme, vidite kako se to isplatilo. I ja sad znam da kliknem ideogram gde je engleski jezik, da mogu ja sad ipak tu da se snađem dok mi neko ne pokaže. Tako sam fenomenalno, 2,5 meseca stranci tamo nisu baš bili česta pojava, a u to vreme je svetsko prvenstvo Koreja-Japan. I ja sad tu imam ipak priliku da je u Tokiju i Osaki vidiš nekakve strance, ali ja sad želim da vidim Japan, pa odlazim u Koben 3 puta, u Naru 3 puta, u Kyoto 3 puta, i tamo mogla sam ozbiljne novce da zaradim, jer su me ljudi pitali da se slikaju sa mnom. Pitali su me da li mogu da me dodirnu, pošto kako idem ulicom, samo čuješ na japanskom, ja ću reći sad sega, takaj desne, to znači jo, visoka je jako, i oni su svi potpuno zgranuti. Gledala utakmice u kafićima, u Katinom kafiću gde Japanci i ludaci, pošto su oni u tom fazonu, oni navijaju za oba tima. U to vreme. S jedne strane nacrtana zastava jedne države, s druge. Oni navijaju, vole, a družim se sa latinoamerikancima. Ja sam mislila da smo samo mi frikovi za fudbal, međutim vi nema što da verite kako to izgleda kad oni gledaju utakmicu i kako to je to, koja to je euforija, koja je to plakanje, koja je to padanje na kolena. Nauživala sam se, i ono što sam uradila, misleći da više nikada život neće da mi da priliku da odem u Japan, ja donosim, Bože blagi, ja vam ne mogu objasniti šta se ja donala. Ja sam kupovala na njihovim flea marketima no drame pisane rukom stare 100 nešto godina, lepeze, štapiće, servise za čaj, knjige iz knjižare. Znate, sad uđete u Ginzu, Kodansha knjižaru, to je jedan od najpoznatijih japanskih izdavača, i kao, sad ja ne znam šta ću pre da kupim. Šta bi preuzela? Ne znam šta, neverovatno. Onda tehnika. Fotoaparati, nekakvi oni gadžeti koje mi u životu do tada nismo vidjeli, to je bilo spektakularno. No, kažem vam, zahvaljujući eto životu, nekom mom ličnom trudu i zalaganju, ja i dan danas radim s Japancima, više puta sam bila u Japanu, sada mi već godinama sede u kancelariji. Imaš prijatelje, naravno. Da. Pa, znate da kako, su se prijatelji, kad radite ovakav posao, jedini zaista kapital koji vi pored znanja steknete su ljudi. I to je nešto što je neprocenjivo. Ma to je uvek. Pa jeste, u svakom da. Poslu. Kad podvučemo crtu neku, svedemo sve, ipak su najvažniji ljudi. Da. Pa uvek i bili. Da. Pravo da vam kažem. Evo, da li sam ja mogla da razmišljam kad sam bila neki devojčurak od 14 godina i u ovoj televiziji da radili emisiju, neki su vam još ovde, jel? Neki su važne face sada ovde, ti što su radili. Pa radili tu emisiju Pogled od ozgo, ili radili ono da. Treće oko, zahvaljujući, pomenut ću i dragog Dejana Crnomarkovića iz Tanketa i vas. Da li sam ja mogla da kažem, sad ću ja sedeti kao nekakav direktor neke tamo razvojne agencije Srbije i razgovarati sa Biljom u ovakvom studiju. Prosto, vidite, život je vrlo zanimljiv. Da, čudo. Reci mi, u Japanu mi tako laički imamo neke predstave o toj udaljenoj zemlji, o staroj civilizaciji, o njihovoj kulturi, ponašanja, filozofiji života, zapravo potpuno drugačije. Sa kakvim si ti stavom otišla i da li se nešto promenilo kad si se našla tamo? Oplemenilo me i potvrdilo mi sve to što sam i naučila i čitala i uopšte razmišljala o Japanu. Mi smo kontinentalci od relativno skoro, jel? Nekad smo imali i more, ali oni su ostravljeni. To je prva stvar. Druga stvar, 98% homogenost nacije, složit ćete se, ima puno veze. Lojalnost i ta vrsta kodeksa koji su oni preuzeli iz kineskog učenja i filozofije života, to je konfucijanizam, je izuzetno važna. Nemojmo zaboraviti da je to jedan od retkih naroda, jedna od retkih nacija koje su od živog čoveka napravili religiju, jer preko 2000 godina je jedna porodica, carska porodica, i Šinto je nešto što je religija zasnovana na živim ljudima, a ne na imaginarnim bogovima. Reći ću vam jednu anegdotu. Moj jako dragi prijatelj Kimura-san, inače tako se kaže, Takashi, nešto razgovaramo, i ja uvek volim da nekim ljudima
kažem kako je to jako bitno, kako je to oni u tog tu carsku, jel, ove dinastiju strašno neguju, kako imaju religiju i eto, kako su oni od živog čovjeka napravili Boga, a onda se on u jednom momentu, ja to sve tako kujem u zvezde, te Japance, a onda taj Japanac kaže, mrtav, ozbiljan, kaže, da, a sada Bog hoće da da otkaz. Apropo da. Ove priče da će cara abdicirati. Znači, i sad totalno me sperane. Kaže, i sada Bog, ali on to mrtav, ozbiljan, kaže, i sada Bog će dati otkaz. Ja sam i dan danas, evo posle 2002. je bila prvi put i dan danas sam fascinirana. Šta se promijenilo? Promijenio se odnos prema strancima, nema toliko gaijin, sada iznenađenje, gaijin je stranac. Japan se otvorio, puno je stranaca, ja sam bila prošle godine, prošlog jula i sada već nisi ni čudan. A bila sam već nekoliko puta od 2002. Nisi više tako čudan, to je normalno. Tokio je jako pun stranaca. Strašno je. Roppongi, to je jedan kvart u Tokiju gde je za mlade, gde je zabava, gde su ovi restorani, koji nije tako skup kao Ginza. To je tako puno stranaca, jer sada i te karte su dostupnije. I da, nije to trošak, više tako. Imate hotele u Japanu koji nisu sada nedostižni. Neke druge lokacije po Evropi su mnogo skuplje od Japana. Oni su i dalje za nas, na primjer, čudni. Iz ovako nekog privatnog života. Sedim sa jednim profesorom, ovim starim japanskim tamo, koji je sada 75 godina napunio i on kaže, evo, ja sada idem u penziju. I u Japanu ljudi razmišljaju kada odu u penziju, pošto profesori idu u 75, a ovi drugi, jel, idu u 70. I onda, kaže, mi onda razmišljamo šta ćemo raditi do 100. I to je zaista tako. Mehanizam koji država napravila vezano za brigu o starima je takav da su ti ljudi u ozbiljnim godinama maksimalno iskorišćeni kroz razne poslove. Vi ćete naći njihove znanje, iskustva, tako je, ne treba ih se odreći. Ja sam sarađivala sa ljudima koji imaju 80 godina i dođu iz Tokija u Srbiju i idu po srpskim firmama da bi govorili o kaizenu kao posebno jednoj filozofiji i u životu i u poslu. A na aerodromu, na Nariti, na primjer, vi znate koliko su oni tehnološki sofisticirani, ali vi predate prtljag i onda umjesto da onom trakom prtljag ide na veliku traku da ide u avion, vi imate starog Japanca koji tegli sada taj kofer i prebacuje na susjednu traku. Imaju posebne robote koji zove baš stare, te oko stotke. Oni su inače dugovečni. Užasno su dugovečni. I imate posebno dizajnirane robote, to sam imala prilike da čujem od svojih kolega koji su također bili u Japanu. Ja nisam videla tog robota, ali imate robota koji je zadužen za brigu o starom čovjeku i potpuno isprogramiran. I ukoliko taj stariji čovjek uhvati pogrešnom rukom nož, imate robota koji će reći, koji pišti, koji govori da je alarm, da je velika opasnost od povrede. Japanci su preslatki, imaju jednu fenomenalnu filozofiju, absorb and adapt, i ja sam to pokušavala da primenim i u svom životu, da prosto ne postoji copy-paste, nego da vi morate da izvučete ono najbolje i da ga adaptirate onome što su vaše mogućnosti, potrebe i neke okolnosti u kojima funkcionišete ili u zemlji u kojoj živite. Pa su oni, znate to sigurno, posle tog otvaranja, posle 600 godina otvaranja i te Meiji reforme koje je bila 1893. kad su otvorili ponovo granice posle onog šogunata i otvaranja ostrva, ta četiri ostrva, lepo krenuli svuda ponovo. Pa su malo bili u Beču, pa su malo bili u Parizu, pa su malo bili naravno u Americi, pa onda znamo i kako je nastala njihova autoindustrija, naravno. Uzeli samo najbolje i pokorili posle toga i Ford i Chrysler i napravili industriju. Zaštitili su svoje tržište, to moram također da kažem, sad opet se vraćamo u ove cipele, ove ekonomske, moje neke okupacije. Zatvorili svoje tržište. Tako što su do skoro imali posebne proizvode za Japance, a posebne proizvode za ostatak sveta, to je sigurno. Što su isto radili? Ima malo neke onako predrasude, ta ostrava na kojima su oni uopšte nisu puno mala. Poprilično je to veliki prostor, ali prosto oni žive na istočnoj, po istočnom rubu, na obali, zato što imaju 4 aktivna vulkana. I zato je gužva. I često, da. Zato je gužva.
Te 2002. godine sam ja prvi put videla nešto što su ploče na zgradama i da piše otporno na zemljotres. Mm-hmm. 2014. sam doživjela zemljotres koji bi vjerojatno, nažalost, ovdje ili u nekim drugim zemljama bio razoren. Pa, poprilično. Ili je bio. Ja sam bila na 34. spratu u hotelu, oni nisu ni liftove isključili. Mislim, možete zamisliti scenu kad je podna lampa ovako, ja sad tu nešto se tu muvam po sobi i u jednom momentu vidim podnu lampu koja se ovako pomeri, ja mislim da mi nešto nije u redu, znam da nisam nešto konzumirala, neki alkohol ili znam da prosto nešto se dešava, rekao, bože, ja sam bolesna, nešto nije u redu. Međutim, onda moje kolege koje dotrčavaju isto tako usplahirano govore, jo bože, šta je ovo? Mi shvatamo da je zemljotres, gdje oni kažu, a pa ne, to je slab. U redu. Onda, isto iz, recimo, 2000, ja mislim da isto bilo 2014. Savu Splahiren, moj partner, me zove i kaže, jeste u redu, jer sve u redu, u Tokiju je bio tornado. Mi kao, pa, mislim, neko, okej. Okay. Nismo primetili. I pitamo sad ove naše Japance, kao, je li tornado bio... Kao da bio je, ali tu u predgrađu Tokija, pa mislim jedna škola je odletala, ali sve u redu, niko nije povređen. I ono što je mene od starta kod njih oduševljavalo, nikada, bila je Fukushima, relativno skoro, pa svi ove zemlje, pa ova poplava tsunami, prošle godine, zemljotres, vi nikada nećete vidjeti eksponiranje nečega što je nesreća i slabost. Mm-hmm. To nismo vidjeli ni sa Hirošimom ni Nagasakijem, a kamoli sada. Oni to ponosni, dostojanstveno, ponosni, stabilni, posvećeni, kako bih rekla, za njih važi da su kao sada tako smiren narod, ja ne bih baš tako rekla, vratimo se u ne tako davnu istoriju, jel? Užasno ponosni. Osvajači, samo što su oni posle Drugog svjetskog rata zapravo odlučili da pokore ekonomski, tehnološki, a ne na ove užasne načine. Ratničke načine. I privatno su specifični. Ja ću vam reći još jedno, to je onako malo mm-hmm. interesantno, pošto to ljudi ne znaju. Nema razvoda. Kako bih vam to rekla. Ukoliko se dogodi da muž zavoli neku drugu ženu i želi da se razvede, njegova žena ima potpuno pravo da napiše pismo njegovom šefu ili direktoru, bit će anatemisan od strane i svoje porodice i njene i svojih prijatelja i njenih, bit će anatemisan u firmi i bit će onako kao parija, potpuno niža vrsta. Sad ima jedna druga šala, pošto je kod njih to normalno, onda mi pitamo, dobro, ali imate crvenu četvrtu Ginzi, imate te neke vrste usluga, ona, to je u redu. To je u redu. I onda se mi stalno šalimo kako je kod nas potpuno kontra, kod nas ovo drugo nije u redu, ovo je razvod, to makar to nema. Da. Nema problema. Za državljanstvo su poprilično strogi. Strogi. Ne može se baš tako lako ući i bezbednost je 98%. Ja vama ne mogu opisati kako izgleda, Tokio je, mislim, megalopolis, 24 miliona, apsolutno ste bezbedni. Potpuno bezbedni. Oni posle posla se poprilično opuštaju i vole da izlaze u kafiće, restorane, poprilično, pošto im fali neki enzim u jetri, poprilično brzo se opiju i onda su jako veseli i smeju se, veseli. Nisu agresivni. Ne, to je, ja kako bih rekao, evo, od 2002. pa ja prošle godine posljednji put, mislim posljednji. Za sada. Da. Za sada. Uživancije. Ja bih zaista voljela da ne samo Japan, nego i mnoge druge zemlje, da ljudi imaju ovdje mnogo više prilike da mogu da odu i da vide kako se živi u nekim drugim. Ti, nažalost, vidiš i kroz svoj posao kako se ovdje teško živi. Ali, dobro, to je druga priča. Nadajmo se da će se menjati nešto. Kakva su tvoja saznanja? Da ne kažem predviđanja, ne volim tu reč, ali... Pa... mislim da ovdje prvo ne treba tražiti nikakvu logiku.
To je jedna stvar. Ja sam, bez obzira što sam završila filološki, ja imam jedan taj matematički inženjerski um, moraš imaš algoritam. A algoritam nije nešto što je zakucano u kamenu. Algoritam mora uvek da ima nekakve alternacije i nekakve fleksibilnosti i nekakve promene plana. Mene moj tata naučio da uvek postoji plan A1 i plan A101. Znači, nikada ne treba odustajati. Mislim da je zapravo veliki, nepopravljivi sam optimista, a dokaz tome je to što sam još uvek ovde. I zaista mislim da nekim nisi svojim... Nisi poželjela da živiš na drugom mestu, negdje ako si proputovala mnogo? Pa skoro ceo svet, moram tako da kažem. Mama mi je rekla pre par godina, mogla si da živiš gde god si htjela, a sada je kasno. Misleći na to koliko sam ja vezana za svoju porodicu i koliko je nekakva udaljenost koja je duža, da ja fizički ne mogu da dođem za 2-3 sata, nešto što meni nije bilo izbor tvoj, da. A opet sa druge strane, i dobila priliku, a moram da kažem i debelo je zaradila i odradila, da mogu da baš često putujem i da mogu da se onda vratim u bazu. Meni je Beograd negde baza, iako mi je odavno premali, a onda da dođem u neki svet ovog mog nekog grada, onako u neko, kako bih vam rekla, drugačije računanje vremena. Mi je vidjela kao da je stalo. Da. A znate kako, meni, ja sam malo onako, živim nekim hektičnim životom, ja se tako stalno se šalim sa mojim prijateljima i kolegama, mi bez obzira što putujemo puno po svetu, jer uvek moramo da ili donesemo nešto novo što se tamo radi, ili odnesemo nešto što smo ponosni, jer smo poprilično dobro uradili neke stvari i ako smo u Srbiji i Srbije odradili neke fenomenalne stvari koje nam onako daju jedan ozbiljan kredibilitet i u Japanu, i u Americi, da o Evropi sada ne govorim. I onda mi putujemo puno i po Srbiji. Zašto? Ono malo pre što smo razgovarali, mi ne možemo da radimo ovaj posao ako smo nekakva imaginarna bića koja sede u nekom Beogradu. Postoji distanca neka i nešto ste daleti. I sad ja znam šta vama treba. Da. I sad ću i ja prepametna kreirati nešto što treba metalskom sektoru u Srbiji. Pa dajte, molim vas, stvarno, to je nerealno. I onda mi puno putujemo po Srbiji. I idemo po regionalnim agencijama, idemo po firmama, obilazimo ljude, razgovaramo sa njima i kad god odemo u neki grad koji nije Beograd, jel? A mi onda počnemo da se češkamo ako se konobar ne stvori kao za 20 sekundi da mi naručimo piće ili da naručimo hranu i ponašamo se onako malo kao nekakvi hektični, poremećeni japijevci. I onda ja kad dođem u Palanku, zabavim se strašno zato što meni 3 minuta igra. Jer ja za 3 minuta mogu da obavim telefonske razgovore, mogu pošaljem neke mailove, mogu da nešto završim, a ovde klasična penzija i onda mogu onako da kad trebam jedan dan mi treba da se onako spustim i da shvatim da se odmoriš, da vratiš, da. Tako i da onda se bude lagano. Onda zašto ne znam našto ne radi 24 sata, zašto ne znam ne može u 11 uveče da se kupi, ne znam šta. Ali volim da budem tu. Voliš Palanku, naravno, to je divno. Pomenula si malo čas kako ti je tata dao savjet. Tvoj divni tata, doktor Žegarac, pamte ga Palančani i dan danas. I pominjali smo ga nedavno, njegovi saradnici iz tog sveta sporta. Kako je došao u Palanku, odakle? Žegarac nije prezime iz ovih kraja. Tata je iz Banata, on je Crpajac. I završio je Pančevačku gimnaziju, onda je završio medicinu u Beogradu i 71. je njegovi od mog pokojnog strica, dragi prijatelji, pokojni nažalost još odavno, znači kao Ivan Milkov, ga je zvao telefonom i rekao: Žegi, da dođeš ovde, ima prazno mesto, počneš ovde da radiš, staš tamo, a tata je došao, ja sam imala tu sreću, radost, zadovoljstvo i moj brat da ovdje upoznam moju mamu koja je takođe radila u bolnici i sve ostalo je historija, kako je to, i sve ostalo je istorija. Stalno smo se šalili, on je uvijek govorio, kaže, tako svako jutro ustanem i pogledam se, ugledala, kažem, Bože, pa ti si još uvijek ovdje. I tako je prošlo više decenija. Imali su prilike da odu. Moja mama je uvek tu bila nekako
više progresivna i volela je, žalila je da odu, imali prilike da idu u Švajcarsku ili da idu u Libiju u ono vreme i tako da negde drugde grade celu ovu priču. Međutim, on nije želeo. On je voleo svoj posao, prvo od goše, ambulante, pa onda u privredi u školi, pa bolnica, specijalizacija, posle toga subspecijalizacija ultrazvuk. Nije voleo, smatrao je da njegova deca treba da žive u svojoj zemlji. E sad, istorija prolazi neko vrijeme, pa mi onda razgovaramo tih 90-ih, šta bi bilo kad je, da je bilo. Međutim, mislim da se sve desilo baš onako kako treba. Kako treba. Da. Mislim da je, prosto to je i sudbinski i onako napravljeno jedan odabir od strane njih i hvala im na tome, zato što smo i Vlada i ja imali jedno fenomenalno detinjstvo uz ljude koji su nas naučili od samog starta da mama i tata nisu bespolni mama i tata koji postoje samo zato što su rodili mene i mog brata, nego da su oni naši drugari, da su to ljudi od krvi i mesa, i naučili su nas, pošto su nas poštovali kao osobe sa integritetom od samog starta i napravili jednu fenomenalnu stvar. Ja sam se to stalno šalila sa njima. Ja se nadam da ću imati dete, prosto bila bi greota, jel? Ja se to stalno šalim, imaću ili ću kupiti dok me ne proda organizam, da ću moći da budem, da iskoristim tu njihovu foru i da bar 30% budem roditelj, kakvi su oni bili meni i Vladi. Stalno su nas radili na tu foru: inteligentan si, inteligentna si i snosi posljedice. Videli su da smo mi onako dva mala bića koja strašno vole da budu inteligentna i da budu pametna, i onda su nas tu u stvari napravili da mi smo nekako vešto, dirigovano, pa malo i perfidno donosili te svoje odluke, da, baš onako kako su oni mislili da treba. Ali su nas naučili da je porodica mnogo važna, da je poverenje strašno važno, da se ne laže, da sve što se krije pre ili kasnije ispliva na površinu i da onako može samo da ošteti. Išli mi u fenomenalne muzičke škole, bavili se sportom, imali, ne znam, bendove, muziku, pisali, čitali, mi dan danas kupujemo jedni drugima knjige, slušali neku dobru muziku, smejali se puno, dobro to. Prelepo. Jedna divna baza za život. Mama i dalje u Palanci? Tako. Mama i dalje u Palanci i tako nekako, ja ponekad osjećam i grižu savesti. Uvijek zato tu što, za vas. Pa mama je, smela sam se juče nešto, zanimanje roditelj i nema ni veze, ja to se uvijek to šalim, mi tako dođemo i onda protutnjimo, trčimo po stepenicama, vrate se lupaju, onda ona sedi ovako i kaže: Bože, mnogo vas volim. A sve čekam da se pojave ona moja mala deca. Znači, tako je. Mama je super, super smo ekipa. Trudimo se da se smijemo puno. Sve nas je to rastužilo, jako se desilo, eto, pre 6 godina. Tako nas je to... To je ozbiljan, onako, za nas bio udarac. Ne kažem da je različit, uzrma, da. Upravo tako. Mislim da je to onako poprilično i za nas bilo, nikad nije dovoljno kasno, ali za nas je to bilo onako poprilično iznenađujuće i rano, ali se trudimo što više da se smemo i da za mamu mi je žao, pravo da vam kažem, zato što je jedna od stvari koju mislim da ovaj grad onako je izgubio, a to je gde mogućnost da se gde i šta uraditi, da, ljudi da se kvalitetno vreme koji imaju, ne znam, 50 ili 60 plus, prosto onako, a onda joj i kažem sa druge strane, s obzirom na to specifične su onako malo i energetske vibracije i ljudi su nego poprilično nervozni, ja joj onda kažem: Daj mama, ali posmatri to sa druge strane, zar ne misliš da ti je fenomenalan luksus da možeš da biraš svoje prijatelje i sa kim ćeš biti u kontaktu, jer i to je jedan ozbiljan luksus, što me vraća opet na onaj moj nepopravljivi optimizam. Ja u svemu se trudim da pronađem ono što je negde dobro. Da. Kako ti uspevaš tako kad nisi u mogućnosti da baš biraš saradnike i ljude sa kojima ćeš da dolaziš u kontakt? Kako to rešavaš u svom sektoru za međunarodnu saradnju? Pa, da vam kažem našto, poprilično sam imala sreće u sve raznorazne okolnosti i načine. Jel? Kako ljudi dolaze, u stvari,
ajde da kažemo to prvo, da si ti isključivo svojim znanjem, sposobnostima, usavršavanjem, učenjem, edukacijom stalnom ostala tu 18 godina. I ozbiljnim godin. Sportom, brzim razmišljanjem. Aha, da. Znači, ako izaberete ovu, u svo dužno poštovanje svim onima koji biraju neke druge opcije u životu, ja sam izabrala da prosto se ne bavim politikom. Za mene politika, odnosno bilo koja politička stranka, mora da bude jedno ozbiljno preduzeće. Ja sam ipak odlučila da se bavim preduzećima, odnosno da se bavim podrškom privatnom sektoru u Srbiji. Mislim da politika nije nešto što bi meni bilo interesantno. E, samim tim, znajući kako to funkcioniše, ja sam morala malo više da znam, malo brže da mislim, malo da vodim računa o različitim, jel, konstelacijama i odnosima snaga. Što se mog tima tiče, to su fenomenalni ljudi i kako u različitim ljudima pronalazite ono što odgovara za posao, naravno. Prve stvari morate da eliminišete lično. To je jako teško. Svi smo mi obični ljudi i to je nešto što nam je... Prosto energetski, da li se sad meni bilja dopada ili ne... I idemo na taj neki ljudski odnos, prvo da li je Ana Žigarac nekom simpatična ili nije. Ja imam tu sreću da imam, da emitujem dva utiska samo. Jedan je da sam super simpatična, jel? A drugi je da sam nekakva razbijetina, užasna. I onda nema onog nekog između sive neke zone. I ja to znam čitav život i onda mi je to vrlo jednostavno. Ne trudim se da se dopadnem onima koji energetski im ne odgovaram. I to je to. A poslovno morate da u svakome pronađete... Jer mislim da su svi ljudi korisni neko za multitasking, za da radi više stvari u isto vrijeme, a neko je fenomenalac da radi samo jednu stvar i to će raditi fenomenalno i ja to kao menadžer moram da prepoznam. E sad, da li si ti uvek u situaciji, u mogućnosti da to prepoznaš i koliko vremena možda mora da prođe i da li nekad pogrešiš u proceni? Joj, ovi moji stari veštići, ne tako mali nos... se retko kad zezne i to je nešto što mi je, ne znam kako bih rekao, to je još jedna od tih mojih nekakih komparativnih prednosti, taj neki osjećaj i ta neka vrsta intuicije. Ovi, ne bih sad da stvarno budem prepotentna, ali to prosto pa nisi, tako da. Ako se i pređem, to se rešava ne previše upuštanjem. Mi radimo mnogo odgovorne stvari. I ono gde je meni korektivni mehanizam je da ja ipak gledam i čitam sve. Da provodim puno vremena sa svojim kolegama i na poslu organizujemo i van posla. Raznorazna, to me takođe interesuje, druženja. Ono što je takođe važno, sve moje kolege, bila ja direktor za međunarodnu saradnju ili planiranje i razvoj ili izvršni direktor, su pa neki možda i više sveta proputovali nego ja, jer mislim da je jako važno prvo da odu, da vide, da nauče ljudski, da shvate da to baš i nije glamur, da je to ozbiljan posao, da je to ozbiljan napor, da... Lepo zvuči, jel, kad se izgovori tako vladina agencija... Ne želim da hulim, želim zaista da hulim na Boga i na uopšte tu mogućnost, ali nije to baš tako glamorozno. To su višednevni ili višečasovni sastanci, konferencije, vi ne možete tamo da odete i da sad samo kao nestanete i ne pojavite se. Evo, sad navešću, primjer, Kopenhagen. Mnogi moji prijatelji ili poznanici ili pretpostavljam i gledalci koji su imali prilike da odu tamo obožavaju Kopenhagen. Njima je to fenomenalno. To je latino predstavnica Severne Evrope. Mene, koliko želi neko da me ozbiljno kazni, kaže mi, moraš ići u Kopenhagen. Ja sam se namaltretirala jedno, tri puta, ja mislim, sam bila. I to tako što idem u Ministarstvo spoljnih poslova, njihovo, da budem tamo u nekoj komisiji određivanja konsultanata za neke danske projekte koji su se dešavali kod nas. To vam izgleda ovako. Odete, znači, ujutro je mrak do 9, jer su obično, je tako neko vreme, ja do duše nisam išla onako lepo vreme. U 9 je mrak, vi sedite 10 sati tamo, radnje rade do 4, sve je užasno skupo i, na primjer, eto, to je neki moj utisak. Vratit ću se na tim. Tim je najvažnija stvar na svetu. Biti nekakav
autokrata je pogubno za vas. Ja to uvek pokušavam da naučim. Okrenut će leđa saradnici. I neke svoje prijatelje i neke svoje saradnike koji ne moraju da mi budu prijatelji, jel? I ono što pokušam ljudima da objasnim, autoritet se ne stiče samo znanjem. Autoritet se stiče stabilnošću. Morate da budete stabilni kako u ponašanju, ovom elementarnom ponašanju na poslu, tako i u donošenju odluka. Znači, ne smete biti, da se kolebate. Neko ko je menadžer ili ko je pretpostavljeni, ne smete da se koleba i po meni mora da bude pravičan, odnosno da nema različite aršine na osnovu sada nekakvih drugih inputa koji dolaze sa ove ili sa one strane. Ponosna sam jer je većina mojih kolega, mi smo privatno prijatelji, sa nekima i preko 15-16 godina. Mi smo privatno, porodično, zaista onako sam, kažem vam, moj kapital su ljudi, kako ljudi kod mene u organizaciji, tako i ljudi po različitim kompanijama, ministarstvima, međunarodnim organizacijama, što u Srbiji, što u svetu. Bravo, bravo, Ančice, kao što si ti ponosna na svoj tim, ja sam ponosna što te znam kao malecku, kao jedno đače. Nećemo da plačemo. Da, nećemo, da. I sad to đače je postalo jedna divna, uspešna, pametna žena. Proputovala si, kažeš, gotovo čitav svet. Gde bi volela da živiš? Latinska Amerika. Stvarno? Da. Da, skončam, ja se šalim, naravno. A sa druge strane, znate šta mi više odgovara? Ako mi Bog podari zdravlja i snagu, što da ne odem u taj Japan, ako oni tek od 75. razmišljaju šta će da rade, to mi je onda fenomenalno. Što se tiče senzibiliteta, ja sam bila u Latinskoj Americi, kažem, imam puno prijatelja, zahvaljujući tim Japanima, Izraelu, drugim nekim putovanjima, ali sam bila u Argentini, mesec i po dana i od Buenos Airesa preko Kordobe je bila na Konkagvi. To je nešto što mislim da je kontinent po senzibilitetu za nas, da su veseli, da su srdečni, da se super klopa, da se uživa. A što se tiče neke stabilnosti, organizacije, uređenja, bezbednosti, novaca, zdrave hrane, super preparata za zdravlje, negu, kože, kose, to je Japan, sada bez sve šale. Tako da, eto, to su dve neke lokacije. Dve gde, strane sveta. Da, to sveta. Je nešto što od Evrope, po meni, najudobniji grad za život, za nas koji smo malo konformisti i hedonisti, je Beč. To je nešto što kažu i statistike, istraživanja, sve. Pa da vam kažem nešto, ja volim kada je hladno, da mi je toplo, da se super klopa, da kada je toplo da ste u nekoj kladovini. Beč je grad koji nije ugrožen svim tim prilivom raznog sveta koji je došao odakle god, za razliku od mnogih drugih gradova po Evropi koji su podlegli. Poprimili poprilično. I imaju probleme sad sa... Pa različitosti koje nisu pomirene na odgovarajući način, prosto mislim da je Beč to uradio i inače i druga manja mesta po Austriji i Linz i Graz i jako puno ljudi sa ovog nekog našeg podneblja je tamo i uslovi i kvalitet života i uopšte, kako bih rekla, plate za neka zanimanja koja su u nekom najnižem rangu obezbeđuju ljudima mnogo dostojanstveniji život nego što smo, nažalost, mi sada ovde u prilici. Kaži mi samo za kraj, da li te, koliko sam shvatila, divno su ta mesta na kojima bi želela nekad po japanskim standardima kada odeš u penziju da živiš. Za sada, na sreću, ostaješ ovde. I samo mi reci, da li iz Palanke neko traži pomoć tvoje agencije, da li Palanka ima neki status, neki tretman poseban? Palanka ima jedan izazov, sad pričamo o ovim donatorskim projektima, zbog lokacije.
jer nema, nažalost, nema baš puno donatorskih programa, jer znate kako to izgleda, mi nekad možemo da utičemo vezano za to gde će se lokacijski usmjeravati koji izvor finansiranja, ali većini slučajeva čije su novci, taj da. Diriguje tempo gde će se šta realizovati. Palanka ima taj deo isto kao i Palanka Smederevo Požarevac, ovaj deo Podunavskog i Braničevski ovaj okrug, da nema puno donatorskih sredstava. Ono što mi pokušavamo, ja zaista kažem da jesam lokal patriota i mi zaista pokušavamo da usmeravamo ravnomerno sredstva. Palanka ovde mora dosta da poradi na nekakvom profilisanju industrije. Kao i u mnogim mestima je postojanje jednog velikog giganta zapravo gde je veliki deo stanovništva sahrani, radi, funkcioniše. Napravljena je ta jedna zamka da je nestankom, odnosno prestankom rada grad je došlo do takvog jednog izazova. Ono što bi moj savjet svakako bio ljudima koji su donosioci odluka i koji su zapravo zaduženi za to, da moraju da krenu od malog, od nekakvog mapiranja šta se ovde dešava, usluge su nešto što ovde najviše funkcioniše, a ovih par nekakvih kompanija koje su poznate ne samo u Srbiji, nego su poznate i šire, ovi su poprilično, kako bih rekla, tim ljudima više njima nije neophodna podrška. Znači, ovdje bi trebalo poraditi na otvaranju preduzeća koje će generisati 10, 20, 30 zaposlenih. Ono što se ja nadam i očekujem vezano sad za ovaj drugi deo razvojne agencije koji se bavi ovom podrškom i investicijama, da će Palanka doći na red kao lokacija koja će biti važna, strateški i podobna za strane ulagače, jer verite mi, vrlo su radno intenzivne te kompanije koje dolaze, jer to su sve cifre od 1.500, 2.500 ljudi na neki tempo od 3 do 5 godina i ja se beskreno nadam i negde se trudim da pomognem da se ucrta i Palanka. Što se tiče da li ljudi zovu i pitaju, da, i moji prijatelji i ljudi koji dobiju telefon od ili mog partnera, ili od mojih prijatelja, mojih drugara iz osnovne ili iz gimnazije, zovu me. Ono što je kod mene mnogo jednostavno, ja sam s jedne strane užasno možda komplikovana nekom, s druge strane sam potpuno jednostavna, ja mislim da možda košta užasno skupo. Pomogla sam mnogim ljudima, ukoliko sam bila u mogućnosti, i to je nešto što je moj neki princip. Postoji da i ne, odnosno ukoliko mogu da pomognem na sve moguće načine, se potrudim. Ukoliko to jednostavno ili nije realno, ili nije u mojoj moći, ili nije u skladu sa nekakvim legitimitetom i sa nekakvim mojim osnovnim principima, onda je ne. I mislim da onda sve funkcioniše baš onako. Zdravo razmišljanje i zdravo. Ovo ostalo sve šteti zdravlju, prijateljstvu, kredibilitetu i nema potrebe. Sigurno. Hvala ti najlepše. Nema da čemu, ja sam uživala i nekako mi se mnogo brzo završilo, tako da ako ovo može bude neki serijal, pa da pričamo može, o biblioteci, o muzičkoj školi, o šta smo sve mi to tako pametni radili u gimnaziji, o nekim divnim ljudima koji neki nisu sa nama, neki su negde daleko, neki su ostali ovde, ali u svakom slučaju ja sam tako srećna i tako mi je drago što ste baš vi i verovatno kada sada vi budete napravili neku završnu reč kad se pozdravimo, mi ćemo i plakati, ali to je meni ono sve što ljudski nije mi strano, to mislim da je najvažnija stvar na svetu, da budete baš ono što jeste. Neću nikakvu reći, dovoljno je ovo što smo rekli i što si ti uzela sada na kraju vam rekla. Da, jesi. Hvala ti najlepše.